Usled visokih temperatura koje su ovih dana zahvatile naš grad, u centru Zrenjanina ispred zgrade vodotornja postavljena je cisterna sa pijaćom vodom. Cisterna je nabavljena pre 3 godine, a nešto više o njenom postavljanju i neophodnosti korišćenja rekao je načelnik odeljenja komunalne policije Igor Virijević. Grad Zrenjanin je vodeći računa o potrebama svojih građana pre 3 godine nabavio cisterne za vodu za piće. Procena je bila da će u narednih 10 dana biti neophodno da građani imaju adekvatnu vodu za piće. Jednu cisternu smo postavili danas, ukoliko bile potrebe postavit ćemo još jednu. Voda će se menjati svakoga dana, voda dolazi iz prečistača koja je postavljena na bazenu. To je apsolutno čista voda i bakteriološki ispravna i može da se koristi. Kaže, menjat ćemo je svakog dana baš zbog toga da bi ostala bakteriološki ispravna. Virijević je ovom prilikom naglasio i saradnju komunalne policije sa poljočuvarima ukoliko dođe do požara na otvorenom na teritoriji grada Zrenjanina.